Komentarišemo ovde u studiju emisije za Beograd koliko je važno da gledamo komedije, koliko je važno da idemo u pozorište i da se smejemo. Nekada to baš nije lako i nekada nas različite brige i more pritiskaju, ali možemo bar da se potrudimo. Mi vam tako pomažemo i vama i sebi pomažemo kroz emisije za Beograd, dakle predstavljajući vam različite predstave i sadržaje našeg grada. Jedna takva priča u narednim minutima, a sa nama glumac Srđan Ivanović. Dobrodošao. Bolje vas naša. Je li vas ubilo to kurije oko? Da, u toj predstavi sam nosioc kurije oka, te drevne srpske boljke. Mm-hmm. Pa nije, čak i u mom liku je malte ne i dosta pomoglo u životu. Spaslo ga. Mm-hmm. Tako da je preživeo svašta. Da. Priča o velikom ratu, ali na drugačiji način i priča, kako ste to lepo rekli, malog čoveka u velikom ratu. Da. Ratna komedija. Da. Kako to, šta kažu ljudi koji su bili na premijeri? Dakle, kakav je utisak? Emocije se prepliću od suza do smeha i natrag, što je u stvari i obeležilo to vreme. Nije bilo ni sve samo tragično, ni sve samo komično, nego kao i u životu. To se prepliće, moraš da misliš pozitivno da bi opstao i eto, taj Anđelko je preživeo. Da. Kako vama glumcima ide? Dakle, s jedne strane važite za velike humoriste, jel se tako kaže? Humoriste, da. Dakle, vrlo ste duhoviti i šalite se na svoj način. S druge strane, glumci su vrlo misaoni i postoji i ta mračna strana kako biste mogli da gradite likove. Kako se ti danas u Srbiji boriš sa humorom i sa boljom stranom života? Biram, sad ću da gledam prvo na televiziji. Vašu televiziju gledam. Ne podilazim, nego stvarno. Zato što si ovde sada. Izvukao sam onako, rekao sam, deco, ovde žvaku zalepite i samo gledamo našu televiziju. Pa, malo smo se otuđili od dobre literature, na primjer, to nije loše. Evo, na primjer, ova situacija, to smo kao juče da je bilo kad smo bili najavljivali premijeru, to je bilo pre 2 meseca, samo tragična sudbina srpskog naroda, da 350.000 ljudi strada i da ti te greške ponavljaš onda u drugom ratu, pa evo, malo pa ratujemo, bilo i 90-ih svašta na ovim prostorima, a da smo malo više čitali možda. Kaže, pametni uče iz istorije, a ovi manje pametni na greškama. Tako da možda je bolje da se latimo literature. Dobro, danas je tako vreme. Pa i pozorište. Pa pozorište. Tu se dosta toga može naučiti. Jeste, deliš to veče sa glumcima i tu emociju i to raspoloženje. Tako da nekad je bilo jedna jabuka za zdravlje dnevno i ne moraš kod lekara. A ja kažem, jedna dobra komedija nedeljno i neće ti trebati lekar. Vesna Stanković, koja je igra, režira, glumi. Žena borac, veliki. Mi smo porodični prijatelji i kuva, rekao bih ja, jako dobro. I objavljuje na Facebooku šta kuva. I to što se na njenom mužu ne vidi, vratno ima neku kiselinu pa ga to jede, pa ali ovaj, ješanje, ali pojede sve. Da. Eto, ona se setila, pa je pozvala Andriju Maričića, mene, naravno, ko autor je sa Zoranom Jaljevićem, napisali su stvarno divan tekst. Ona je zaokružila tu trilogiju, znači ona se stvarno ozbiljno potrudila, neće neko ministarstvo prosvete i kulture time da se bavi, a možda ne bi bilo zgoreg da je to neko drugi uradio, ali eto, Vesna, glumica, je to uradila i prosto nam skrenula pažnju. Skoro je bila i 100-godišnjica Mojkovačke bitke koja se pominje u ovoj predstavi. Prosto ne smemo to da zaboravimo. Ona se baš potrudila, uradila je i Luizu Mišić i Milunku Savić, evo ovo sa ovom predstavom zaokružila tu trilogiju. Ne smemo zaboraviti, ovde u ovoj predstavi jedan omaž dati čuvenom vojvodi Petru Bojoviću koji je tragično završio, mnogi ljudi ne znaju kako je završio, ne znaju gde je sahranjen, a to je čovek jedan u nizu, i Vojvoda Mišić, i Putnik, i Luiza, i Milunka Savić, njih ne smemo da zaboravimo. Ako njih zaboravimo, mi smo se onda odrekli sebe i onda mi prosto više onda možemo da budemo i anacionalni, nije ni bitno, ni kosmo, ni šta smo, naravno fizionomija će nas otkriti ili će možda neko pomisliti da pripadamo tom nekom entitetu za koji mi možda i ne znamo da pripadamo, ali ljudi, moramo na taj način da volimo, ako s to upoznamo, poštujući sebe, poštovat ćemo i druge, mislim da je to put ka jednom duševnom miru i blagostanje. Pomenuli smo Vesnu, dakle ona je shvatila da ako ne učini sama nešto, da ko zna do kad će čekati. I to ne samo dakle, u pozorišnoj branši, već uopšte dakle, u životu se može ta neka paralela povući. Kako ti vidiš dakle, to pitanje da ako sam čovek ne uradi za sebe nešto, teško da će neko drugi učiniti za njega, odnosno da sve potiče od nas samih? Pa da bi mogao nekom da skreneš pažnju, da mu kažeš, da mu sugerišeš, da mu gunđaš. Moraš nekim ličnim primjerom, ne samo kolegi, prijatelju i detetu. Nemoš da ti mora da mu pokažeš to. Vesna se baš u više navrata potrudila, piše, režira, stvarno glumi,
Da. Ne znam, volao bi u sledećem životu, ako se rodim kao žensko, da budem Vesna Stanković. Sad ako nas sluša, smeje se. Podilazim onako, baš. I replicira nešto, jest, sigurno. Preterujem. Dobro, 26. utorak ponovo igrate u Beogradu. Nema TV prenosa, znači mora da se dođe lično. Nema izuvanja, znači izvolite, dođite, delimo i karte večeras. Hoćemo da podelimo još gledacima? Hoćemo, dva puta po dve. Dva puta po dve, 2650485, puno pozorišnih predstava, odnosno karata za vas danas u emisiji za Beograd. Što pre se javite, ubi me kurio oko. Mene, ne vas. Dobro, ne, ne, nikako, hvala. Andrija Maričić, u čitavoj toj priči, kako, gde je on? Dakle, jeste vas dvojica s jedne strane, a Vesna sa druge? Tako je, baš ona je onako u sredini i koordinira, znači prosto prati nas. Jel, morate da je slušate? Pa moramo, ona je to i pisala. Znate, kad piše neko ko je klasik i upokojio se, možete i da neki tekst malo ukradete, a ovde ona vodi evidenciju, tako da se ne bi zamerali. Da. Sve što je napisala, to je slušate i rečeno. Želi. Pa slušamo. Da. Ne znam li si tu bio na samom početku emisije za Beograd. Jedan kolega novinar je pričao, inače po struci psiholog, o položaju očeva u Srbiji. Dakle, dobro. I kako se očevi ponašaju, koliko im je teško, da li više rade od žena i da li im žene možda čak uskraćuju te čari roditeljstva. Kako ti vidiš danas tate u Srbiji? Pa, ja sam nekako blažen među žene. Imam dve ćerke i suprugu, ali pa oni... Možeš da ih slušaš. Pa slušamo se uzajamno, ali iza, ne mogu da kažem da sam uspešan, neka to drugi procene, iza muškarca nekog ovakvog kakav sam evo ja, mislim da stoji žena i da je nema, teško bi plivao u tom mulju i žabokrečini. Takva je prosto sredina u kojoj bitišem. Zašto bi teško plivao? Šta je toliko teško? Pa ne znam, znači mi ta njena podrška, znači mi neke stvari prosto... Naravno, moj sektor je pijac, prodavnica, a ona čak menja i osigurače po kući, sjelice, ne, vrlo sposobna. Pa malo ne u rangu Vesne Stanković. Jel tebe možda... to frustrira kako nas, pa ne, nas učeni ne, kao ja nemoj, onako, pusti muž. Ne, ja sam onako, kažem, blažen među ženama. I ćere i supruga, onako, do mene šta je, ja sam uradio, oni mi za sad ne, ono, zameraju, čak šta više, paze na mene, čuvaju me kao neku, jeli, kao neki raritet, kao neku zaštićenu vrstu. Tako da ne zloupotrebljavam, ali uživam u tom okruženju. Dakle, bolje muškarcima ili ženama u Srbiji, tatama ili mamama? Ili ne može to da se kaže? Ja ne bi, prosto na ovim prostorima, ne bih voleo da stvarno, da se setimo žena kada je 8. mart. To je toliko onako, ja mislim, uvredljivo za vas. Bar u mojoj kući gledam da je 8. mart 365 dana u godini. Pa dokle izdržim. Za sad, evo, sem ovih nekih tikova, dobro se nosim. I sam što igraš komediju. I pa moram, to je neko bekstvo u komediju. Kako vraćaš osmeh na lice u nekom teškom danu? Pogledam moje ćere, naravno, supruga je uvek do mene, tako da osmeh ne silazi. A nije upala facijalisa, iskren je osmeh. Da, ali kako da pomognemo ljudima, dakle, sem što će otići da pogledaju dobru predstavu, bioskop, to ne može baš svakog meseca, nažalost, da se odvoji novac, ali kako da vrate osmeh na lice? Mali ciljevi, mali zadaci, ništa megalomanski, velika očekivanja, velika razočarenja, malo skromno, u jednom danu ili kratak period, do nedelju dana, ništa što bi moglo da te muči, povređuje, jer sve ide iz glave, pa i bolesti, nažalost, tako da... Sam sebi praviš ili raj ili pakao. Ono što mi možemo, kažem kao branša, da ih eto, pozovemo, ugostimo i da kad dođe već na predstavu, da te brige ostavi ispred pozorišta. To ako ga drži do sutra ujutru i to ispriča kolegama na poslu, misija naša je uspela. Možemo još da kažemo jednu stvar, dakle da bi mogli da pohvalimo sebe s vremena na vreme za te male uspehe, kakvu sam predstavu danas odigrao, pa zašto da ne? Kao naučeni smo da ne budemo uobraženi, ali da li je to uobraženo? Ne znam, ali mora da vodite računa da, eto, ako već imate moć govora, da ne zloupotrebite i da nekog ne povredite, jer reč seče oštrije od mača. Onda bar u sebi, kao pohvali sebe. Pa eto, možda u sebi, pa i ne morate da kažete, pokažite to. Bravo. Nekad čovjek prosto kaže pa se demantuje. Pokaži. I ako to stvarno i uradiš, to je to. Ako nisi to baš pokazao kako si mislio da bi to trebalo da izgleda, onda bolje ćuti i kaki si ni za di si nisi, što bi rekli naši. Da, naši imaju dobre izreke. Da. Hvala Srđane, puno, puno sreće u daljem radu, u predstavama. Mi, evo, pozivamo, dakle, poštovani gledalci, javite se 2650485, dva puta po dve karte, za vas 26. utorak, Akademije 28. Yes. Ovo se ne odnosi na Mladena Krasmanovića, on dolazi gratis jer mu je danas rođendan. O, sve smo ispoštovali. Pa sve smo rekli, da.